Letnja sezona je u jeku, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava saobraćajne policije preduzimaju sve aktivnosti koje su planirane na koridoru 10, ali i na svim ostalim drugim putnim pravcima. Naravno da očekujemo veliku frekvenciju saobraćaja i gužvu svakog narednog vikenda, zato što do kraja turističke sezone ćemo imati veliku frekvenciju saobraćaja. Veliki je, da kažemo, broj vozila koji sada tranzitira ka jugu, i Ministarstvo unutrašnjih poslova sa svojim partnerima, pre svega sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, sa Putevima Srbije i sa Automoto savezom, preduzima sve preventivne, ali i represivne mere da bi očuvali bezbednost saobraćaja na nivou koji sada imamo. Samo da napomenem da smo prošle godine imali preko 4 miliona i 200 vozila koje je tranzitiralo kroz Srbiju, a negde oko skoro 14,5 miliona putnika je prošlo. Od početka ove sezone imamo 1.400.000 vozila koje je prošlo i negde oko 4.600.000 putnika koji su prošli našim putevima. Značajno smo unapredili bezbednost saobraćaja. Od početka godine imamo znatno smanjenje poginulih i povređenih, za 1.500 povređenih, za 30 poginulih imamo manje. Imamo negde oko 700 saobraćajnih nezgoda manje. Što se tiče koridora 10, smanjili smo broj saobraćajnih nezgoda za 17%, smanjili smo povređene za 27% i prepolovili smo poginule. To je ono što je značajno dobro. Ono što je apel iz Ministarstva unutrašnjih poslova i naš imperativ je da zaštitimo imovinu i sigurnost građana koji se kreću koridorom 10.